Ok ljudi, Dušan ovdje i danas malo igramo Drift Max Pro. Ne znam baš da igram ove trkačke igrice, ali preporučit ću vam jedan kanal koji baš zna da igra onako trkačke igrice. Jedan lik, želio bih da vam preporučim tog lika i kasnije na kraju videa ćete vidjeti o kom liku je reč. I ajde, samo ću ja da pokušam da odigram ovo. Ja sam već jednom imao ovu igricu, ali nešto mi se obrisao account. Pa ćemo sad opet igrati ovo. Ako hoćete možemo imati serijal. I serijal ne mora da bude dug. 10 lajkova i pravim serijal. Detaljnije ne znam kako se igraju trkačke igrice, ali ovaj kanal koji ću vam preporučiti baš zna onako da igra igrice. Ja, zašto ljubičasti? Nema veze ljudi. Idemo uglavnom mi da probam ovo. Nije nešto igrica, ali probat ćemo šta mi tu možemo. Nemamo ništa da izgubimo. Jao, kako je ružan auto ljudi. Ovo se čuje ljudi. Ali dobro, polako kupit ćemo mi već neki novi auto. Pa ćemo moći sve lakše da ide. Ovo ćemo pretvoriti u serijal. Naravno sa još nekim igricama. Ako želite da snimam, ja se izvinjam što dugo nije bilo videa. Škola, pa zato nisam imao obaveze. Nema se obaveza, škola. Tako da ću sad sam na raspustu i imam vremena za snimanje. Mrzim reklame. Koliko sam ja coina dobio. Sad ću vam pokažem jedan auto koji sam bio juče kupio i onda mi se nekako izbrisao account. Teo sam da krenem s tim da snimam. Od tog drugog najgoreg auta. Šta je ovo? Neću. Special offer neki. Šta je ovo ljudi? Evo sad ću vam pokažem auto. Imao sam ovaj auto juče. Imao sam i šare na njemu. Ali mi se iz nekog razloga izbrisao account. Pa ćemo morati da skupljamo i onda, eto, kad budemo skupili, eto, 2000 coina, super. Možemo nastaviti. Skupljat ćemo pare.
Ali onaj auto što sam vam jučer rekao, on je bio nabuđen i sve je bilo super, ali su mi oduzeli account, bio level 2. Kroz 2-3 epizode, ja mislim, možemo da ga dignemo na level 2, onaj nabuđeni. Nabuđit ćemo ga zajedno. Pišite u komentare kako ćemo nabuđiti auto sljedeći. Ali ovaj se čuje, ljudi, ovaj se stvarno čuje. Ljudi. Nije ni nešto brz. A nije ni spor, mogu reći. Nisam upućen u automobile. Preporučit ću kanal. Malo da smanjim, ljudi, ništa se ne čujem. Preporučit ću kanal koji jako zna da vozi, jako dobro zna da vozi automobile. To je moj drug. Prije nekoliko dana je otkrio identitet. Došao je do 100 suba, čestitam mu. Ja ne znam baš da vozim automobile, uopšte ne znam da vozim. Tako da on će, ako hoće u komentare, Sharkway mora da me oceni. Moraš da me oceniš jer ja nemam blage veze s vezom kako da vozim auto. Jer nemam pojma i izvinite, malo sam bolestan. Šta je ovo, ljudi? Sam ja dobio free. Pisalo mi da je bilo free. Nema veze. Piše da moram da uzmem ovo, ali ja ne želim jer mi se jako štedi za novi auto. A novi auto ćemo baš da onako buđimo, da bude super brz i gume ćemo i staklo i šare i ima sve da mu nabuđimo. Vi pišite u komentare kako da nabuđimo. Ali ovaj je stvarno ružan. U komentarima pišite kako vam se čini ovaj auto po boji. Meni je užasna boja. Nije nešto, ali ajde. Samo mi je bitno skupim tih 24.000 da dođem do auta. Do bržeg auta jer igrao sam s onim autom i stvarno mnogo brz. Ljudi. Nadam se da je blizu cilj. Jer evo ga jedan drift. Jer stvarno to je to, ljudi, gotovi smo s tim. Ok, ljudi, to bi bilo to. Samo ostaje još da vam pokažem kanal. Ok, ljudi, to je taj kanal. Evo, on zna baš da vozi onako automobile i sve. Igra Need for Speed. Evo, ovdje vam je kanal. 103 suba, Sharkway, donja crta. Preporučujem da ga zapratite. Baš zna da vozi automobile. Ludilo.
uživo sam vidio kako voze automobile i ljudi, nema šta dalje da pričam, uvijek premotaću. Evo sad je krenuo da igra Forzu. Gledajte vi ovo ludilo, ljudi, gledajte vi ovo. Pogledajte vi ovo. Pogledajte koliko vi morate da budete uvežbani za ovo. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Sub na šarkva i donja crta i mi se vidimo u sljedećoj epizodi koja izlazi sutra. Pozdrav!